Ćao ljudi, ja sam Jovana, a vi gledate još jednu dozu seljačkog humora sa Jovanom i Lavom. Danas imam specijalnog gosta, on moj ljubimac, kiflica glavna, Lavić. Laviću, kaži ćao ljudima, malo se zbunio, ne voli da bude pred kamere, ali danas će da mi asistira i da se družimo malo. Znači, ne brećite pažnju u njega, kulirajte ga, gledajte samo u mene. Danas izigravam dragu savetu i učim vas kako da navatate muškarca. Da, da, dobro ste čuli, znači, ima da dobijete mnogo korisni saveti, znači, kako da ga vržete za vrat, da mu vržete omču i da ga ne ispušćete više, znači, samo pratite moje savete, imate lako da dogurate. E sad, ko se nije subscribe-ovao, obavezno, subscribe na moj kanal, iz razloga što? Besplatno je, ništa vas ne boli, a meni mnogo znači. Tako da, hvala unapred ako ste se već subscribe-ovali, a sad idemo na video kako navatati muškarca. Alo, braće. Da se promajem na pivo, a? Jedno vika? Jedno. Ne znam, ček da vidim s devojku da li je planirala nešto. Ček da kupitem prskom, ček. Pa lidi si bre slobodno, pa koja bi tu veže, pa ti si muškarac be ovu vezu be, ja imam totalno poverenje u tebe, to su sve fini momci, ja znam da vi ništa lošo ne radite, pa pijete si pivo 2, 3, 10, 15, pa si dojete kući, ali tako i treba pravi muškarci da se ponašaju bre slobodno, dragi, ti si može radiš koje hoćeš. Majka velika. Ćao mamo. Oću mamo. Važi mamo. Ću kupi mamo. Dobro, mamo, neću se kasni, mamo. Ćao, mamo. Jao, što si mi sladak, bre. Kakav lep odnos ti imaš s majku. Kako ga poštuješ, kako ga lepo odgovaraš. Bravo, svaka ti čas, ljubavi. Svaki sin treba da se ugleda na tebe. Ti si savršen muškarac i savršen sin. Aj, lekav sam urasio ovu i bradu. Trebalo bi se obrijam, nego nešto me mrzi pravo ti kažem. Ti si ljubavi meni najlepši, iz bradu i bez bradu. Što se mene tiče, možeš si radiš kako hoćeš, pušti ga do patos bre, ako tebi tako je odgovara, lepotane moj. Posle neko vreme, znači navatali ste ga, gotov je, vrzan je, zacopaja se kod tetreb, više ić ne mora takoj da mu odgovarate. Sad vaša konverzacija možda se odvija na sledeći način. Alo, braće. Da se promajem na pivo, a? Jedno vika? Jedno. Ne znam, ček da vidim s devojku da li je planirala nešto. Ček da kupitem prskom, ček. Koje? Pa da ideš na pivo? Ha? Svako večer ideš ti na pivo bez mene, bre. Sam nije propaliteti još. Sam nije, znači, propalice najveći u celo selo. Jeste, samo se ti maj. Ja ću sedim dom i te čekam. E pa neće da može, gospodine. Neće da može. Oni tam nek te napivaju, nek si puju silom u usta. Pa kad postaneš alkoholičar, ja posle da te lečim i da te vodim po doktori. Neće da može. Sedi dom, kažem, tamo ne možeš da ideš, bre. Ne ide ti se. Kako da ne? Majka. Ćao, mamo. Oću, mamo. Važi, mamo. Ću kupi, mamo. Dobro, mamo. Neću se kasni, mamo. Ćao, mamo. Reči nemam. Kako, bre, to razgovaraš s majku, bre? Ko da ste i dalje vezani s pupčanu vrcu, bre? Bože, bože, majkin sin. Oću, mamo, važi, mamo, kako da ne ste normalni? I koje te pa vika vikala tebe pre sat vreme šta više oće taj žena od nas i dokle ona misli da se meša u naš život? Aj, lekav sam urasio ovu i bradu. Trebalo bi se obrijam, nego nešto me mrzi pravo ti kažem. More, mrš na brijanje, ne mogu više da te gledam, bre, takvog. Gledaj kakav si sve si ucrneja, bre, ko neki muđahedin, bre. I zet se plaši od tebe, ne može te pogleda.
Ajde bre, beži tamo bre, stoji se malo bre, zaliči na čoveka, ne me više brukaj među ljudi bre, molim te više.